Strašno. Luna Đugani duguje bivšem očuhu Andreju Atijasu 70.000 evra. Sarajevski biznismen je pre 3 meseca pozajmio pare pobednici Zadruge 2 da kupi stan u A bloku na Novom Beogradu. Međutim, Atijas se nedavno rastao od Lunine majke Anabele, pa sad očekuje da mu njih dve vrate novac. Luna je platila stan 120.000 evra, uzela je 50.000 evra od Pinka još pre nego što je ušla u Zadrugu 2 i taj novac je dala investitoru kao kaparu. Pošto je falilo još para, Anabela je nagovorila tadašnjeg muža Andreja Atijasa da proda apartman u Rovinju i doda im 70.000 evra za kupovinu stana. Pristao je na to jer je računao da će mu pastorka vraćati novac u ratama kada izađe iz zadruge, objašnjava dobro obavešten izvor. Međutim, kako su se ubrzo posle toga Anabela i Andrej razveli, bosanski biznismen od bivše supruge i njene ćerke zahteva da mu hitno vrate novac. Rekao im je da moraju što pre da mu daju tih 70.000 evra. Govori im da je pola stana njegovo i preti kako će da obje vrati i useli se protiv njihove volje. Zbog svega što se dešava, Luna je u paklu, ne zna šta da radi i moli majku da smiri Andreja. Anabela se u početku žestoko svađala sa njima, sada pokušava da spusti loptu. Obećala je da će mu vratiti novac od Luninih nastupa. Vidjet ćemo da li će on biti strpljiv i koliko će čekati na to, priča sagovornik. Ovu priču potvrđuje Jasmina Skender sa kojim je bila, misli se na Atijasa i sa njim ima 7-godišnjeg sina Leona. Anabela kaže da je to Lunin stan i da ga je njena ćerka samo kupila. Većim delom je plaćen Andrejevim parama. Prodao je svoj apartman u Rovinju kako bi Luni dao novac koji je falio za stan, kaže Jasmina i nastavlja. Andrej ne viđa našeg sina Leona niti plaća alimentaciju. Ista ta sudbina zadesit će Anabelu koja sa njim ima ćerku Blankicu.